Arsenal Fest vam predstavlja Whitney Houston, Grace Jones, Laibach, Magnifica, Edvina Collinsa, Pecu Popovića, Gypsy Kingse i iranske DJ-eve na svom filmskom festivalu Knjaževsko-srpski teatar od 7. do 10. juna. Ulaz besplatan. Arsenal Film Fest. Sa nama je Maja, PR Arsenal Festa, i ona će nam reći nešto više o ovom 8. Arsenal Festu i o tome šta se dešava pre nego što sam festival počne. Zdravo Majo, ajde reci nam šta se to dešava u Kragujevcu ovde pre samog početka Arsenal Festa. Pa evo, 8. godina za redom, a po prvi put filmski festival Arsenalov, koji će biti nekoliko dana pre samog festivala, naime traje od 7. do 10. juna. Ono što je zanimljivo, kreće sve u 19 časova sa uvodom Adoro kvarteta. I nakon toga prvi film koji će biti prikazan je Zarobljeno vreme, film o Peci Popoviću. Oni koji nisu gledali, stvarno su dobrodošli da vide jednu životnu priču, ajde kažemo Jugoslavije, nostalgije, puno emocija, dosta kilometara se tu prešlo, pričaju od Bajage do Džibonija, ljudi u nekom vremenu koje je ostalo iza njih, a koje je bilo svakako puno emocija iza njih i za gledaoce. Tako da Peca će ostati i posle filma, tako da moći ćete i da popričate sa njim. Festival traje 4 dana i besplatan je za sve posetioce. Ajde samo da kažem neke filmove koje bi ja izdvojila. Recimo, drugog dana festivala je film o Grace Jones, gde ćete moći da vidite njen život bukvalno iza kamera, od toga u kakvim hotelima spava do toga kada je ona u studiju, gde su zakazani termini, snimanje kreće i ne pojavljuje se basista. I onda problemi koji nastaju i da to sve nije tako idealno. I baš onako prikazuje se dosta taj proces šminkanja onog njenog karakterističnog. Dosta ima pesama uživo, što je jako dobro, to je baš dobro snimljeno i super izgleda i super zvuči, tako da taj film isto toplo preporučujem. Takođe tog dana je i Laibach, to je njihova priča o Koreji. Onda takođe bih izdvojila film o Magnifiku, koji priča njegovu priču od toga kako se prave ti kostimi u kojima je on, do toga gde njegov kum ili ti Rambo govori da bi voleo on da je napisao neke njegove pesme. To je baš bilo onako zanimljivo. I Bjelogrlić, recimo, gde priča o Montevideo, muzici koja je tu i kako je nastala muzika za film i koliko je značaj Magnifica. Takođe bih predstavila jedan vrlo značajan film, to je, na primjer, o iranskim DJ-evima, o Whitney Houston i stvarno, 4 dana festivala, svi su dokumentarni muzički filmovi, ulaz je besplatan, mislim da to stvarno da je falilo tako nešto u ovom gradu. Upravo tako, jer puno informacija baš o toj nekoj muzičkoj sceni i strano i domaći može da se sazna upravo iz tih filmova. Majo, reci nam samo gde se festival održava i gde mogu ljudi da pogledaju projekcije. Festival se dešava u teatru Joakima Vujića, ulaz je besplatan, tako da svi su dobrodošli. Svake večeri od 19 časova. Tako je, uglavnom ima dve projekcije dnevno, sem prvog dana kada ima samo film Zarobljeno vreme. E, a to nije sve. Arsenal Fest ima još jedno iznenađenje za sve ljude koji su već kupili ulaznici koji žele da posete Arsenal, pa ćeš da nam otkriješ i to. Tako je, zapravo ono o čemu ti pričaš je nulti dan. Jeste. I to je potpuno besplatno za sve posetioce takođe. Bendovi koji sviraju su Osvajači i Galija, a pre toga ima jedna zanimljiva stvar gde u 20 časova u Domu omladine u 19 časova tačno, je jedna jako zanimljiva izložba Šta bih ja voleo da vidim na festivalu, na Arsenal festivalu, tako se zove. Urađeno je 12 plakata o tome šta bi neko voleo da vidi na festivalu. To će biti u Domu omladine, vrlo je zanimljivo da se vidi. Nakon toga u 21 čas počinje zvanično koncert Galije i Osvajača, tako da to je jedan poklon gradu koji se dešava dan pre samog festivala. Odlično. Što se tiče satnice izvođača, stavili smo tačku, znači sad se već zna i ko sve dolazi i ostale informacije mogu da dobiju na sajtu arsenalfest.rs. Hoćemo još nešto da dodamo ili je to to? To je to, vidimo se na festivalu. Grad Kragujevac i Arsenal Fest poklanjaju vam besplatni koncert grupa Galija i Osvajači. 20. juna od 21 sat u Kneževom Arsenalu. U čast 200. rođendana grada Kragujevca sviraju Galija i Osvajači. Ulaz besplatan.